Gospodine Ivanoviću, kako funkcioniše lokalna vlast prema vašoj oceni? Pa, ja bih vas prvo pozdravio što ste danas došli da posetite našu opštinu, opštinu Medveđu. Moje mišljenje je da opština Medveđa i vlast u opštini Medveđa funkcioniše za sada dobro, da je koalicija u kojoj je SNS, SPS, PUPS, PDD i grupa građana za sada jedinstvena i da idemo na ciljevima da se Medveđa ide u pozitivnom pravcu i da ide u boljem razvitku za sve građane opštine Medveđa. Koji su po vama ključni problemi u Medveđi? Pa ključni problemi u Medveđi su koji datiraju možda iz od 90. godina pa na vamo, od kada su počele fabrike koje su radile u Medveđi da se zatvaraju i dan danas ništa nije otvoreno osim tog rudnika. To je najveći problem u opštini Medveđa, nezaposlenost, siromaštvo i mislim da se vrlo malo ulaže u opštinu Medveđu da bi se ona razvijala i da bi krenula na bolje. Jedna od razvojnih šansi je trebalo da bude i fabrika peleta. Da. Među vremenu su se pojavili izvrsni problemi sa tom fabrikom. Dokle se stiglo i da li ima šanse za nju? Pa problemi su bili, ali mislim da je sada, po mom mišljenju i po onome što smo do sada radili, da se problemi neutrališu i da će ta fabrika biti na pozitivnom smeru. Ali ljudi koji su iz Slovenije bili i pre sa tim mašinama koje su prodali opštini Medveđa, zainteresovani su da uđu u tu fabriku i mi smo potpisali sa njima ugovor koji je naša skupština opštine donela i verifikovala, a i ministarstvo je dalo saglasnost da se uđe u pregovore sa Slovencima. Ja mislim da bi oni trebali uskoro da dođu i da krenu sa proizvodnjom. Sada, da li će biti odmah peleta ili će oni krenuti u nekom drugom proizvodu, ali ja sam tog mišljenja da će fabrika krenuti da radi. Nitex je prodat, Nitex u Medveđi je prodat. Šta očekujete? Da li postoji mogućnost za nekakav oporavak Nitexa ili će možda ta fabrika biti prodata nekom drugom ili je možda kupljena u nečije drugo ime? O čemu se spekuliše? Pa ja po onim pričama koje sam čuo, fabrika je Nitex prodata do nekih 37 miliona. Mislim, vlasnik te fabrike je čovjek iz Beograda. Nadamo se, po pričama, ja sam imao jedan razgovor sa tim gospodinom i mislim da je on spreman da ta fabrika ostane u njegovom vlasništvu, a da će da se otvori i da će krenuti, možda ne baš proizvodnja koja je ranije rađena u tom Nitexu, ali da će fabrika biti otvorena i nadamo se makar da će 50 radnika koji po njegovoj priči biti zaposleno u opštini Medveđa. Sada, da li će država pomoći, da li će ući neki strani investitor u tu fabriku, mi još ništa o tome ne znamo, niti možemo reći. Mi se nadamo da će to biti pozitivno i da će fabrika početi da radi. Kako vi ocenjujete očigledno nastojenje da se fakultet u Medveđi zatvori? Postoje problemi, prošle godine nije upisivana prva godina, ove godine takođe verovatno nije upisivana prva godina. Taj fakultet je takođe bio jedna od šansi za Medveđu. Ja mislim da to ne bi smelo da se desi, da bi fakultet u Medveđi trebao da radi. Što ste sami rekli, to je šansa koja se vidi da mladi ostaju, a i da dolaze i sa strane da završaju ovde fakultet. Svaki student koji dođe sa strane je pozitivno za opštinu Medveđu. Nadamo se da će fakultet od sledeće godine početi da upisuje i da će ostati da radi u Medveđi, jer bi to bilo vrlo loše za opštinu Medveđu da se zatvori ta visoka ustanova. Verovatno ste već krenuli sa pripremom budžeta za narednu godinu. Kakav će biti taj budžet? Na šta će biti akcenat u njemu? Pa mi uvek kažemo kad spremamo taj budžet i ranije dok sam bio odbornik da na privredu i na poljoprivredu. Mislim da je to najveći akcenat da bi u opštini Medveđa trebalo da se oporavi privreda. S tim što sam kažem, bez pomoći države i ulaganja države u Medveđu, opština kao sama opština ne može baš toliko da isfinansira. Ali mi smo, kao pošto su prošle godine za poljoprivredu bilo 5, ove godine 10, nadamo se da ćemo sledeće godine povećati makar na 15 miliona. Ljudi su počeli ovde da poljoprivredom se bave, pošto nema drugog posla. I mi kao lokalna samouprava trebamo izaći tim ljudima u susret i pomoći.
Trebalo bi, gledam i budžetom, da što više se novca odvoji za preduzetnike, da bi mladi ljudi, ako drugi nemaju posao, mogli da im opština izađe u susret i da se otvaraju barem neka mini preduzeća ili mini fabrike, da bi moglo nešto da u Medveđi funkcioniše. Bez oporavka privrede vrlo je teško opstati u Medveđi. Da li se ponovo javlja problem odlaska stanovništva u Medveđi? Postoje različite informacije i od Srba i od Albanaca i Srbi i Crnogorci sve više napuštaju Medveđu. Mislim da ima i toga. Isti je problem i Srba i Crnogoraca i Roma i Albanaca i svih opština Medveđa, ono što sam i pre rekao. Ako nema posla, svi ljudi mora odlaze, traže posao u većim gradovima, u većim mestima, da bi našli egzistenciju za bolji život. Nadamo se da će se, ako se fabrika Nitex i Peletara otvore i počnu da rade, da će ljudi ostati, a možda će se neki i vratiti. To bi za Medveđu bilo dobro, jer ne otvaranjem fabrika i odlaskom mladih ljudi iz Medveđe, Medveđa sve više i više tone. Kako vi ocenjujete međunacionalne odnose u Medveđi, pre svega između Srba i Albanaca? Pa ja mislim da međunacionalni odnosi u Medveđi su uvek bili korektni i dobri, da nikada nije imalo problema na nacionalnoj osnovi. Mislim da i situacija koja se dešavala krajem 90-ih, da ništa nije poremetila nacionalne odnose u Medveđi, da i dan danas to funkcioniše kako treba, da i Srbi i Albanci žive korektno, da nema svađe, da nema mimoilaženja. Eto, samo je problem jedan zajednički, a to je nezaposlenost. Da li je tačno da sve veći broj Srba i Crnogoraca u Sjarinskoj Banji želi da proda svoje kuće Albancima? Pa oni ljudi prodaju, sad ko je kupac, ja ne mogu da to kažem, da li može i neki Srbin kupi, da li Crnogorac, da li stranac, da li Albanac, onaj ko ima para i ko misli da će Banja da bude dobro mesto u kome on može da živi, on će kupiti, a mi ne možemo tu ništa da kažemo da su to Albanci da kupuju, da li Srbi prodaju, a ne može nikom da se zabrani da proda, a ne možemo nikom ni zabraniti da kupi ono što želi. I da li lokalna samouprava ima informacije šta se dešava sa Banjom, ona je trebala da bude, sa Sjarinskom Banjom, ona je trebala da bude prodata, međutim zastalo se sa tim, to je vama veoma, veoma važan segment. Da, mi se borimo da Banja ostane kao što jeste i sada, da se ne prodaje, jer to je ipak mesto i to je jedan izvor prihoda koji je za samu Banju i za opštinu Medveđu. Mislim da ne bi bilo dobro da se Sjarinska Banja prodaje, da se privatizuje, da je bolje da ostane u onom vlasništvu kojem je i sada, jer za opštinu Medveđu je to veliki izvor prihoda. Hvala.